Ivan Mladenović iz Šida uspeo je u neverovatnom životnom poduhvatu, prepešačio je zaleđeno Bajkalsko jezero i time postao prvi čovek iz Srbije koji je to uspeo u zimskom periodu. On je u proseku pešačio 30 km po ledu, a nakon 20 dana i pređenih 650 kilometara Ivan je stigao kući upravo u nastavku jutarnjeg programa i do kraja naše emisije. Slušamo njegove utiske sa zaleđenog Bajkala. Gospodine Mladenoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala vam pozivu. Hvala vama na izdvojenom vremenu pre svega i zaista čestitke na ovom ozbiljno hrabrom poduhvatu i itekako jedinstvenom s obzirom na to da ste jedini čovek na Balkanu koji je uspeo da prepešači Bajkalsko jezero. Tako je, hvala. Kakvi su ovakvi utisci i kada znamo zašto ste se odlučili baš na Bajkalsko jezero, naša ekipa vas je isplatila na jedan biciklistički pohod koji ste imali leto, čini mi se, pre jedno 4 godine. I onda ste se kupali upravo u tom Bajkalskom jezeru, kako ste izjavili po dolasku i na neki način odlučili da to bude vaš naredni poduhvat da ga prepešačite kada je hladno. Kakvi su utisci sada i da li su se uopšte slegli? Pa tek sam stigao, eto, nedelju dana kako sam stigao. Hladno je bilo i tada kupati se u jezeru. Nisam mogao duže od jednog minuta da izdržim. Mm-hmm. Bez obzira što je bio letnji period? Bez obzira što. I kada izađem iz vode, morao sam jaknu da oblačim. Mm-hmm. Normalno, oni tamo ljudi koji žive, oni leže po ceo dan na plaži. Ja to nisam mogao. Mm-hmm. I tada mi je ovo došla ideja kako bi to izgledalo. I mnogo je lepše zimi na ledu nego leti na jezeru. Kako je izgledala sama priprema za jedan ovako veliki, pa slobodno mogu da kažem, i životni poduhvat? Pa najveći problem što to... Ne možete pročitati u nekoj... U okruženju, niko da neko pita. To su radili Amerikanci, Kanađani i Nordici. I nisam imao nikog bližeg da se informiše. Najbliži ko radio, to je Čeh jedan o radio. I onda sam čitao to što 12 ekspedicija pre mene, čak i jedna žena prešla, to iz Švedske, pre mene koja je tu radila. I čitao sam i o opremi. Nisam ni znao ni koju opremu. Šta ste nosili sve od opreme? Šator za te ekstremne vreću za spavanje, podlogu za te zimske uslove. Imao sam sanke koje sam vukao, hranu koju sam morao da nosim. Sad ovo, hranu nisam mogao da nosim onu alpinističku, jer ja nikad ni hranu tu nisam bio. Ne znam kako bi mi organizam primio dok sam tamo. Pa šta se hrani u ovako jednom ekstremnim uslovima? Jer ste imali normalnu hranu ili evo rekli ste ne niste nosili alpinističku, a da li ste možda na neki način prilagodili ishranu ovim uslovima? Nosio sam normalnu hranu. Apsolutno normalnu? Da, ali sve je to bilo smrznuto na tim temperaturama. I vodu sam jedino dobio kada sam led lomio ili sneg topio. I onda dok je ključala voda, onda sam tu gurao konzerve, tegle sa hranom i onda se topilo i tako sam jeo. I tako izgledala celokupna priprema? Celokupna, da. Kako izgleda spavanje na Bajkalskom jezeru? Pa spavanje... Da li može da se spava? Pa može. Ovo prvo 2-3 dana još je adrenalin. Koliko? A posle je umor. Pa umor uradi svoje. Posle je umor ovo... Najviše, najteže prvo... Kad stanem, pripremam za spavanje, stavljam ona voda da se topi, onda dižem šator. Onda kad uđem u šator, moram da se presvučem svu vlažnu odeću, moram da guram u vreću, da bude sa mnom u vreći, da bi se sušila od mog tela, da bude spremna za ujutru, jer onda kad bi ostala van vreće, ona bi se sledila, ne bi bila. Možda je suvišno pitanje da se postavi da li je bilo straha, s obzirom na to šta ste sve uradili i koliko ste prošli. I verovatno kada se nađete u tako jednim ekstremnim uslovima, ta bojazan i ne postoji. Kada ste završili celu ovu ekspediciju, da li ste možda ovako seli ili možda eto dok pijete kafu i prođem kroz glavu, šta sam ja sada uradio, šta sam ja prošao i kako je sve ovo izgledalo? Ja nemam tu opciju u glavi da... Strah ne postoji. Ne postoji. Ja sam to hteo. Ovo mi je 5. 6. već avantura. Moje su skoro avanture sve tako neko ekstremne, daleke. Pa jeste, vaš moto je putovati sporo, a živjeti putujući. Tako da ja nemam to. I jeste bilo naporno. Hladno,
To nije hladno, to je bol koliko je hladno. Mm-hmm. Ali nijednog trenutka nisam imao u glavi da šta mi je ovo trebalo da odustane. To kod mene ne postoji. Mm-hmm. Ja kad se odlučim na to da krenem, ne daj Bože povreda neka, ali ovako nema šanse da odustane. Rekli ste u jednom intervju da ste se posle par dana boravka na Bajkalskom jezeru sreli sa rendžerom koji živi tamo 35 godina. Koji Kako radi, je da. Izgledao taj susret i uopšte susret sa nekim delom civilizacije? Pa pitao me je, odakle sam, rekao sam iz Srbije, i onda mi on rekao da 35 godina radi u tom nacionalnom parku i da sam prvi Srbin. Ja sam znao da sam prvi Srbin, jer nisam imao, istraživao sam, nisam imao koga da pitam o savjetima. On je rekao da sam ja prvi Srbin koji je prvi put vidi Srbina ovdje. I potvrdio mi da je Čeh najbliži bio od ljudi koji su bili tamo. Mislim, brojne su pitanja, malo je minuta koje bi sad gledamo kako da razgovor svedemo da dobijemo sve potrebne informacije od vas i utisće, a ono što nas zanima ovoliko koliko je, prosto je nevjerovatno. Evo, pitali Marina i kako ste spavali na ledu i čime ste se hranili. Pitanje čak iz Kikinde, samo da vam kažem. Pitanje iz? Iz Kikinde. Je li Bane rekao da ga pitamo šta je obuo? A to je kolega sa radija, Sloba je pitao kako je bila obuća, eto to. Ajde sad, može, ajde, dobro, može. Imao sam čizme koje su bile testirane za temperaturu i do -75. Uh-huh. Tako da su bile odlične, ne propušta vodu, ništa. Tamo je temperatura bila -20. -22 dok sam bio budan. Posle da li je skakao, ne znam, ali to što sam vidio bila -20. Da li je bila neka svojevrsna priprema za tih -20 s obzirom na to da temperature kod nas retko da su toliko ekstremne i u onoj najhladnijem zimskom periodu? Ja u životu duže od sat vremena nisam bio na nekoj tako ekstremnoj. Uvek uđem u kući da... A kako tijelo reagovalo na to? Dobro oprema sam. Samo dobro oprema? Tako je, da. Da nema vetra, bilo bi odlično. Kad je vetar, onda ima osjećaj da je -40. I sada kad je sve to prošlo i prolazili ste kroz sigurno razne situacije koje su vam ostavili utisak, i sam, kako je izgledao sam dolazak na cilj i šta ste pomislili kada ste završili tu ekspediciju? Prvo sam se isplakao. Tako je. Emocije. Ja sam bio biciklom do Pekinga. Ja kad sam stigao u Peking, kod da sam došao do Novog Sada. Uopšte nisam imao te... Ali ovo sam se prvo dobro isplakao. Da, ne mogu ni da opišem te emocije. Nisam imao ni reći. Teo sam nešto da snimim, pa ne znam što. Samo su mi suze išle. Ne mogu suze da poteče na -20. Jeste. Padaju kockice leda. Da. Šta je najvažnije na ovako velikim avanturističkim poduhvatima? Ili imate neki savjet za možda... Raditi to zbog sebe, ne zbog Facebooka, zbog lajkova, zbog... To radite ono što vas ispunjava. To što smislite da radite, da uradite. A ne da krenete pa da... ajde povreda, ne znam. Ali ako nešto želite, to terajte do kraja. Meni nije bilo lako, teško je bilo. Ali ne želim da odustanem, želim to da privedem kraju. Da. Znači, samo da veruju u sebe i tako da. I sad na kraju, da li možete da izvučete zaključak? Je li veća borba sa prirodom ili je veća borba sa samim sobom? Sa prirodom je veća. Priroda te tera. Ja sam došao u delu gdje 8 dana se nisam čuo sa nikim, nema internet, nema ništa, i onda te priroda gura, nema stajanja. Tamo jaki su vetrovi, vi možete samo 2 minuta stati da se odmorite. Jer vi kad stojite, vi se hladite. Mm-hmm. Bude vam hladno i onda stalno morate se kretiti. I stalno nas priroda gura. I stalno se menja. Izađe sunce, duva vetar, počne snijeg da padne, spusti se magla. Nikad nije bilo ceo dan da je jednolično. Da. I onda dođete ovdje u Srbiji, slušate naš jutarnji program, recimo evo sad nas, i mi kažemo, od četvrtka zahlađenje, temperatura 9-10 stepeni u stižu. Šta vi se nasmijete, kažete, da vi vidite kako je to. Dobro, kao i su naredni planovi, da li imate možda
pripreme za neki još ozbiljni poduhvat, još veću ekspediciju, ili ćete sad malo pustiti da vreme prođe, pa tek onda isplanirati nešto? Pa za ovu godinu nema više planova. Imam želju već, ali nikako da stignem da odem peške do Ostroga. Bio sam biciklom i to mi je još želja, to je ono za svoju dušu još da... Ali ne može se im planirati. Korona, ratovi, nikad ne znaš kada ćeš poletiti. Ja kad sam sletio u Moskvi, sutradan su sve blokirali su i društvene mreže, blokirali su avione. Ja to nisam znao dok nisam stigao tamo da... Jedva sam se vratio nazad. A vi imate društvene mreže. Rekli ste da naravno ne radite to i da u neku ruku i nije dobro to što većina želi da se samo prikaže na društvenim mrežama kao ekstremni sportisti, ali kako ljudi reaguju na vaš uspeh? Da li traže neki savjet i neku dodatnu motivaciju koji će im dalje pomoći da oni koji zaista žele, a da se ne predstavljaju samo na društvenim mrežama kao takvi da istraju do kraja? Pa ja sam napravio tu stranicu, ja kad sam na putu ne mogu sa svakim pojedinačno da se mnogo ima pitaju ovako, objavim gde sam bio, šta sam bio i onda tako se... Na jedno mesto objedinjeno sve. Tako, objedinjeno i sve znaju. Ali dosta dobijam poruka ovako da za neke savete, i uvek se rado da zovem da li hodanje, da li biciklom, uvek želim da pomognem. Pogotovo sad, ako bude nekog teo, sad imaju iz prve ruke šta mu treba, gde da ide, šta da radi. Moram samo pred kraj da vas pitam, pošto evo sad živimo u 21. veku i svedoci smo toga da se mnogo pripremamo za razno razne poduhvate, mnogo manje svakako od ovog vašeg. Evo, moj kolega Krišan redovno vežba, ide u teretanu, priprema svoje telo. Koliko je fizička priprema tela važna? Da li ste morali da imate određeni broj kilograma da biste krenuli možda na ovakvu ekspediciju ili prosto ste samo slušali šta vaše telo govori? Pa ja sam sportista, ja sam bivši rukometaš, u treningu sam stalno vozim biciklu, ali sam se malo ugojio pred put. To su me savjetovali. To je bilo dobro. E, to me zanima, da. Ja sam 10 kilograma izgubio sad u ovom. Ali kažu da je jako dobro da telo ima energiju. Zalihe masne naslage, kako bi imali šta da se troši i da se izdrži 650 kilometara, što je zaista jedan neverovatan uspeh. Ja, kao što smo rekli, prvi čovjek na Balkanu koji je uspio da prepešači Bajkalsko jezero. Svaka vam čast još jednom na tome, ime cele ekipe Radio Televizije Vojvodine. I želimo vam da istrajete i u narednim poduhvatima. Evo, to prvo što ste zamislili da prepešačite put do Ostroga, a onda sa tim utiscima da dođete ponovo kod nas u jutarnji program i da nam prenesete kako je to iskustvo izgledalo. Puno hvala. Hvala.